bih da sa vama podelim nešto što je bazično za sve što je zapravo obuhvaćeno ovim videima. A to je da svoju vrednost definišete prema svojoj mapi uma, prema svojim merilima, prema svojim emocijama, prema svojim standardima. Standardima, gospođo, standardima. Zašto? Zato što ne bi bilo okej da ja prema Perinoj mapi uma kategorizujem sebe u bilo čemu, jel da? Recimo da je Pera nešto suprotno od mene. Kao, toliko sličnosti imam sa ljudima da je teško naći baš toliko suprotno sa mnom, ali ajde neka bude da je totalna suprotnost u nekom aspektu i recimo u kontekstu, ne znam, palete boja, on više voli paletu A, ja više volim paletu B. I svoj svet kreiram sa tim pigmentima, sa tim fragmentima tih čarobnih čestica boja. I ako bi neko pogledao sliku koju ja radim i koju je Pera uradio, izvinjavam se svim Perama ovog sveta, samo figurativno rečeno kao ime, nekako oni ljudi koji možda imaju sličnu emociju prema toj paleti boja, prema toj senzaciji koju sam ja iznela na platnu, možda se njima, koji imaju neke sličnosti sa mnom, možda se njima više sviđa to. Dok se nekome ko je suprotan od mene, možda sviđa nešto drugo. Ako je tako u tom domenu, zašto onda uporno ljudi pokušavaju da se prilagode u neki kalup koji je kreirao neko drugi? Verovatno ste videli onu sliku na internetu, poznata je pa kruži okolo, gde imamo čen belog luka, odnosno glavicu belog luka, gde u jednom fragmentu fali jedan deo. I na tom mestu je stavljena mandarina, parče mandarine. I poenta priče je da ako se negde uklapate, to ne znači da ste deo tog sistema, to ne znači da je to najbolji sistem za vas, to možda ne znači ni da biste trebali da budete i da pomislite uopšte da ste tu. Samo zato što vas tu možda ništa ne žulja i zato što je tu onako udobno, komforno i tako kako je na prvi pogled možda i sigurno. Šta je sve na telefonu? E sad, poenta priče, da, jeste u tome da sistem kome želite da pripadate, prvo definišete sa sobom. Da definišete u kakvom radnom okruženju želite da budete, sa kakvim ljudima da radite, kakve aktivnosti su tu podržane, kakve ne. U tom kontekstu, najbanalniji primjer, u tom okruženju mi je okej da ljudi psuju ili u tom okruženju mi nije okej da ljudi psuju. Ili, u tom okruženju mi je okej da pričam o nekim stvarima ili mi nije okej da pričam i da delim neke stvari i možda neke emocionalne transformacije kroz koje sam prolazila ili prolazio. Onda, šta još, kada definišete to, dajte samo dovoljno lufta univerzumu i dovoljno vremena da vam to plasira na najbolji mogući način, to ili nešto bolje od toga. Prilikom definicija svih tih stvari, šta želite, bilo bi dobro da definišete i šta ne želite. Zašto? Neki ljudi su orijentisani prema tome što žele, neki ljudi su motivisani na taj način što je bolje ti njemu da kažeš šta može loše da se desi, pa da se on motiviše i aktivira da odradi posao kako treba. Oni su motivisani na taj način što izbegavaju loše situacije. I svi mi imamo i jedan i drugi mehanizam, samo je u zavisnosti od toga kada koji primenjujemo, tom modelu i pripadamo.